ovoj emisiji ćemo predstaviti čoveka od koga se može mnogo toga naučiti. I zato smo ga i s tim razlogom i pozvali. Sa nama gospodin Zoran Katić-Kale. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, dobro vas našao i hvala na pozivu. Jel te znaju, Boran? Pa ja mislim da me znaju, pošto sam ja ovdje završio školu, kako već, a znaju me i povodom ovog posla kojim se bavim, tako da mislim da me znaju. To potvrđujem kada dođem na neko naše, tako već ove skupove, pa kad mi ljudi priđu, pozdrave se, par puta mi se desilo da ja ljude ne prepoznam, pa pitam, izvinite, odakle se mi znamo, iz kog ste mesta i tako već. Zorane, vi ste iz Sumrakovca, je li tako? Da, rodom. I nekako tu ste, naši ste i zato smo vas i pozvali u ovoj emisiji, ali ajde ovako, da krenemo nekako od početka. Rekao si ovim poslom kojim se bavim, ali nismo rekli kojim poslom se baviš. Da. Ti si završio muzičku akademiju... Etnokoreologija. Što znači šta? To je neko ko se bavi narodnom tradicionalnom igrom. Igrom narodnom u Srbiji. Znači i kako Srba, tako i manjina koji žive na ovim našim prostorima. A Srbija je podeljena etnokoreološki, kako da vam sad kažem, tradicionalna igra, znate šta je, da sad ne pričamo o tradicionalnoj igri, znači čovek koji se bavi, kad me pitaju šta radiš, igram. Igram. Srbija je podeljena u nekoliko etnoloških celina, etnokoreoloških, znači zapadna Srbija, pa koja se već deli kako, Vojvodina, centralna Srbija, istočna Srbija naša i Kosovo dole. Mi smo ti ljudi, što ja kažem, misionari koji još na terenu pokušavamo da sakupimo šta može da se nađe, da sačuvamo i prenesemo na neke mlade i nove generacije. Posle završene akademije, je li tada postoješ čovek sa rancem na leđima i putuješ po Srbiji i radiš sa raznim folklorima, po različitim regionima i nekako trudiš se da sačuvaš tradiciju i običaje? Baš to što ste rekli, čovek sa rancem, tako me svi zovu. Znate kako, ovaj posao je terenski posao. Znači morate da budete non stop na terenu, da budete istraživač. Kako sam profesori govorili, baš profesor dr. Dragoslav Dević, koji je čovjek već u 8. deceniji svog života, uvek nam je govorio, deco i ja imam 80 godina i nikada ne mogu da kažem da znam sve. Nikada ne znam kada ću da odem negde na neki teren ili negde da vidim nešto novo što nisam naučio. Nemojte nikada da kažete da znate sve. Znači, posao koji non stop traži istraživački rad, non stop traži da budete na terenu, da zapisujete, jer nikada ne znate, evo meni se dan danas dešava da odem negde gde sam već bio i mislim da sam naučio i znam da je to, međutim neko se pojavi, vidim sad nešto sasvim novo, čujem pesmu neku koju do sad nisam čuo, a iako sam taj kraj već obrađivao. Kao istraživač, a posle toga dolazi ono, kada vi na terenu naučite igru, vi morate da je prenesete. Znači, morate da je prenesete onako kako ste zapisali, jer igra ima svoj igrački obrazac, ima svoj muzički obrazac, i znači kao tako vi morate da tako prenesete na dete ili na, već igra se prenosi ili uči na seminarima, ili se prenosi u raznim kulturno-umetničkim društvima po Srbiji. Za mene kažu, barem drugi, da sam, kažem opet, veliki terenac i da čovek koji ima dosta materijala neiskorišćenog i dešava se da, evo sad sam ja u prilici da ja držim seminare, da ja prenosim igru i opet se vraćam na onu moju priču kada su meni kao malom detetu rekli da ne umem da igram, sada kada prenosim deci, jer mi na fakultetu smo imali rad sa malom decom predškolskom do 4. razreda pa do 8. i kako već, nikada nijednog nisam vratio sa folklora. Čak mi se sad dešava da su to sad poslali igrači, a kad su došli, oni su bili antitalenti, meni su čak roditelji prilazili i kažu nemoj, vidim da, kažem, ostavite ga, pustite ga, ja ću sa njim polako da radim, jer za ovaj posao treba imati živaca mnogo i ljubavi, mnogo ljubavi. I ti to sve imaš i umeš da radiš i sa ljudima? Pa znate kako, ako ne umete da radite sa ljudima i ako niste u narodu, što ja kažem, morate biti narodni čovek, čovek iz naroda i sa narodom. Vi ne možete ovaj posao da radite. Ne možete da radite ovaj posao i ako u ovom poslu nemate ljubavi prema ovom poslu. Ovo nije posao koji se radi mehanički.
Ne može da se radi mehanički. Može, naravno. Naravno, može mehanički, ali to, znači, nije to, barem ja ga ne radim tako. Onda kad sam ja, već da se nadovežem na ovo što ste rekli, čovek sa rancem, pošto sam bogat sa tim nekim znanjem, gde sam šta već onda su krenuli neki moji početci sa radom sa kudovima. Pa tako, znači što više znate, više ste traženi, više vas poštuju i onda putujete. Eto, meni je donelo to da sam upoznao mnoge ljude, mnoge krajeve i mnogo putova. A odricanja? Tvoja, lično? Bila je, kako da ne, uvek ima odricanja, pa možda evo i ovo sada, što možda sam se nečega odrekao, ali zarad ovoga mi nikada nije žao i uvek mi je ovo bilo u prvom planu, čak i na moju štetu. Jer znate kako, otići na teren, istražiti teren, to je, znači, nešto vaše. Vi tu ne dobijate, niko vam tu ne pomaže. Ali, znači, to je nešto što kasnije će se možda isplatiti. Ali treba naći teren, treba otići tamo, najteže je naći sagovornike. Jer mnogo puta se desi, odete na teren, a naši su sagovornici ljudi od 60, 70, 80 godina. Čak smo na fakultetu učili i kako prići tim ljudima, jer je veoma teško od tog čoveka, oni vam preporuče, ili kod njega, on zna ovo šta već, odemo kod njega, čovjek neće da priča, jednostavno neće. A desi se da evo sad, možda desilo mi se jednom kad sam radio baš igra ovoga kraja, damo prema bugarskoj granici, selo Veliki Jasenovac, to su sela vlaškog porekla, ali su to Vlasi Carani, i desilo mi se, otišao sam kod bake i posle pola sata, kad sam ja njoj ispričao šta hoću da radim, i ona je okupila pola sela kod nje u kući. I bukvalno ja sam njih vratio u neku njihovu mladost, u njihovo, tako da sam, eto, posao ima, donosi odricanja, donosi i mnogo. Meni je najveće bogatstvo u ovom poslu što sam upoznao mnogi ljudi. A je li bilo razumevanja same porodice? Što nisi nikad kod kuće, što putuješ? To da, ja nikada nisam imao problema, čak jedno vreme moji roditelji sa kojima sam odrasao nisu znali šta ja radim i čime se bavim. I ja mislim da i dan danas njima nije, pošto dobro sad sam ostao sa majkom, da ona zna da radim, ali njoj nikad nije ih interesovalo, to njih je interesovalo da ja završim srednju školu, da nađem posao, da se oženim, šta već kako. Bio sam u braku, naravno, imao sam veliko razumevanje što se tiče supruga, ali tada nisam ja toliko radio kao što je sad došlo u poslednjih nekoliko godina. Nekako voljela bih najviše da pričamo, nekako da se fokusiramo na istočnu Srbiju. Ipak smo mi nekako odavde i radio si u mnogim selima ovde u istočnoj Srbiji, pa nekako, ajde, ja sam laik i ne razumem se, pa tebi prepuštam reč, kreni od nekog sela koje je nekako, ajde da kažemo, centar i fokus nečega, kako uopšte to postoji, ako to može tako da se definiše, i da polako upoznajemo, pre svega i ja ili i moji gledalci, tradiciju našeg kraja. Pa ne mogu da se fokusiram na jedno selo, jer svako selo je priča za sebe. Svako selo je priča za sebe, svako selo ima svoj način igranja, svoj način odevanja, svoje običaje. Znači, naša istočna Srbija, pogotovo severoistočna Srbija, gde smo mi, sada je prebogata. Da li zbog toga što se tokom 17. 18. veka naseljavalo ljudi iz rasnih krajeva, što Dinarci odozdo sa Sjenice, što Kosovo sa Kosova, što Starosedoci, Vlasi Ungorjani, Vlasi Carani, koji su dole pri Dunavskom ovom priobalju. I zbog toga smo mi prebogati tradicijom, igrom i pesmom. Hajde da krenemo od svog rodnog sela Sumrakovca, odakle sam i krenuo. Mislim, evo i dan danas tamo sam, ali svakog dana kad god sam u selu ja vidim i čujem nešto novo. Zatim susedna sela koja su što vlaška, što srpska. Sa svim selima sam prvo, sela sam upoznao što sam se bavio istraživačkim radom. Jer sam u tim selima učio i igru i pesmu i zapisivao. Posle, kako sam ovo već postao neko i nešto, čovek koji nešto kao zna, međutim ne zna jer uči dalje,
počeo da pomažem tim selima, jer su možda 80. godina su malo sela krenula pod društva, folklorna društva po selima i ljudi koji sa njima rade, možda je to uticaj televizije, pa su malo krenuli da izopačuju našu narodnu igru. Hteli su nešto da unesu novo, što nije njihovo. Mi smo ti koji moramo da ih vratimo na te njihove, to jest naše korene, da čuvamo kako smo naučili, jer nam je to, znači, okosnica, to nam je koren. Ako mi u korenu sasečemo, gotovi smo. Mislim, gotovo je sa našom narodom. I uvek sam, evo i sad danas idem, obilazim sela, obilazim nove naše manifestacije, takmičenja, čak sam u tim žirijima, što ja ne volim, ali igrom slučaja mora i to da se desi. Pokušavamo da sa tim ljudima, čak smo imali i neka savjetovanja na Rtnju gore sa rukovodiocima seoskih grupa, kako da mi njih edukujemo, da i budu oni ovo što smo mi sada, da oni krenu da istražuju, da čeprkaju po svom selu i da čuvaju običaje, ne da ih hvare, ne da gledaju šta se događa na medijima ili kako već, znači moraju, jer po tome su oni vredni i po tome su poznati. Recimo, šta je ono što je karakteristično za Sumrakovac, za Šarbanovac, za Zlot, za ova sela? Pa to su dve različite priče. Sumrakovac je srpsko selo, pretežno naseljeno srpskim stanovništvom sa Kosova, mada je tu već postojalo nešto ranije. Zlot je vlaško življe. Međutim, i Srbi i Vlasi imaju, ovi naši ovdje u ovom kraju, slične običaje, naravno, govorno područje nije isto, sličnu, naravno, Vlasi imaju svoje vlaške igre, Srbi imaju svoje, međutim, već je počelo da jedni od drugih poprimaju malo. Znate, postoji srpska igra, ali odigraju i u nekom vlaškom selu, ali na svoj način, jer veoma bitno u igri je bitan, što ja kažem, igrački obrazac, ali i stil igre. Stil igre je nešto što se, na primjer, u Sumrakovcu može da igra na poluravnom stopalu, a u Šarbanovcu ili u Zlotu se igra na celom teškom ravnom stopalu. I to je razlika u načinu igre, običaji su mahom vlaške živalj vučen paganske neke običaje, koji su međutim i Srbi poprimili i oni u svojim običajima imaju taj deo paganskog nečeg što je evidentno. A recimo narodna nošnja, i ona je isto se apsolutno razlikuje u svakom selu i za svaku igru, šta više. Da vam kažem, naravno, Vlasi imaju svoju odevne predmete, Srbi imaju svoje, međutim i tu postoji uticaja. Naprimer, gde možemo vidjeti kod Vlaha, ovde je stara vlaška nošnja, bela ili kako već prevlađuje belina, kod Srba isto, koji su došli sa Kosova, kako isto ta belina prevlađuje. Međutim, između dva rata je snažan uticaj Šumadije, je došao u ove naše krajeve, pa sad vi vidite i kod Vlaha, to je ove, kako bi sad rekao, crne krecane, crnu nošnju, u srpskim selima isto je došla, to je sve uticaj, znači da ako se neko možda udao iz Šumadije pa je doneo svoj predmet, ljudi su to radili, žene su radile i nijedna nošnja nije ista. Jeste ono šablonski iste, ali kecelje ne treba da budu iste, košulje ne treba da budu iste, svakoj ženi koja je radila, to je devojci, to je njena bila sprema za udaju, razumete, je bilo da moja nije isto kod tvoje, da moja bude lepše, bolje, kitnjasti ili kako već, jer ništa nije bilo uniformisano ko vojsci. I mene sad toliko vređa kada vidim tako neko seosko društvo, pa svi isti, iste marame, iste kapi, iste kecelje, ne može, to nije u narodu bilo. Mora da se vidi to bogatstvo naroda. Znači, to je suština. I rukotvorine, naravno, da. A to je sve, samo da kažem, izvinite, opet vas prekidam, to je isto praćenje medija, jer kada pogledate kulturno-umetničko društvo, oni su svi isti. Isti, aha. Sada se mi borimo u Srbiji da i ta kulturno-umetnička društva dovedemo, ako obrađuju vlaške igre, pričam sad okoline Bora, ne treba da budu sve iste kecije, ne treba da budu sve iste čarape, ne treba da bude, nego mora da bude to šarenoliko. I to je suština očuvanja, jel? Bogatstvo tog kraja, razumete? A šta
Šta je recimo karakteristično ovako, šta je ono što možeš konkretno da navedeš, da nam objasniš šta je karakteristično za eto neka sela ovde gde si recimo radio najviše istraživao, počev od običaja pa od tih nekih igara. Samo si nekako dodirnuo kada je u pitanju uniformisanje, pa ajde nekako daj nešto pipljivije. Pa evo, mislim, svako selo je priča za sebe. Počet ću od, na primjer, selo, radio sam, istraživao sam mnogo. Krenut ću od Vlaha Carana, Đerdapsko podunavlje, kako mi to etno-korološki zovemo, selo Kobišnica, Radujevac, Bukovči, kako već, oni su totalno priča za sebe. Imaju svoj način igranja, svoj način, čak si u govoru malo razliku od naših Vlaha Carana ovde. Zatim, par kilometara su isto Vlasi Carani koji su pripadali, što mi zovemo preko Timoka, pripadali do Drugog svetskog rata Bugarima, gde opet totalno drugačiji način igre. To je Halovo, Grackovo, Mali Jasenovac, Veliki Jasenovac, Šipikovo, totalno druga priča, a par kilometara ih deli od ovih koje sam naveo. Zatim silazimo dole, evo sad ajde idemo putem, silazimo iz Halova u selo Veliki Izvor, koje je totalno van svi, kao jedna enklava posebna, gde su pomešani i Kosovari, i Bugari Teteveni, i Makedonci od ozdo, gde je jedna totalna mešavina i u govoru, i u načinu igranja, i u načinu odevanja, i u načinu pevanja, svega. Jedno selo, do njega je Vražogranac, koje je totalno doseljenici sa Kosova isto, ali mislim datiraju tu i ranije ljudi koji, naravno, Kosovari kad su došli, oni nisu osnovali selo, oni su došli negdje gde je već nešto postojalo. Totalno drugačija priča i o devanju, i u načinu igranja, i u načinu pevanja, Vražogranac. Onda idemo dole Nikoličevo, Vlaško, Vlasi Ungurjani, totalno drugačiji način igranja, pevanja, a svi su na jednoj maloj kilometarskoj udaljenosti jedno par kilometara. Zvezdan. Pa onda idemo Šljivar ovamo, totalno druga priča. Sumrakovac, onda idemo u Crnorečje. Kad kažem Crnorečje, to je crna reka, Crni Timok, koja izvire gore kod Krivog Vira i spušta se do Zaječara, gde je posle Beli Timok, dolazi iz Knjaževca, pa je Timok do ovoga. Totalno druga priča. S jedne strane su jedne obale su Vlasi Ungurjani, s druge strane su Srbi, doseljenici iz raznih krajeva, što sa Kosova, što sa, malo pre sam rekao, Sjenice, Dinarci ili kako već ovo. Pa zatim imamo jedno selo koje, kažu, dotira kao da su došli iz Grčke, Ilino selo, pa čak i toga ima. Znači, onda Knjaževački kraj, Gurgusovački, kako ga mi zovemo, Gurgusovački kraj, koji je, za njih kažu, su stari Timočani, Ćutuklije. Ćutuk, znate šta je Ćutuk? Koren. Znači, oni su kao okosnica te neke naše Timočke krajine, kažu da su Knjaževčani, totalno priča za sebe. Banja, Sokobanja, isto graniči se sa Crnom rekom, sa Crnorečjem selo do sela, totalno drugačiji način govora i način igranja i čak se i u običajima nekim razlikuju, mada ako se kaže Božić, Uskrs, šta već, zna se šta je centar, međutim ima nekih sitnica i čuda i običaje sam upoznao tako što sam 7 godina radio, to jest još radim, hvala Bogu, kao saradnik pri RTS-u, serijal emisija srpskih istočnika, koja baš radimo rekonstrukciju starih običaja i uđemo u selo i po nekoliko dana smo u tom selu gde vraćamo te neke običaje, beležimo i emitujemo na RTS-u. Gde se najviše gubimo u običajima? Šta je ono što ne smemo nikako da zaboravimo, a čini mi se ne samo da smo zaboravili, nego nekako kao i da ne postoji? Pa evo uporedo baš upravo što kažemo o seriji istočnika, ranije smo radili rekonstrukciju baš pravog običaja. Sad radimo kao dokumentarno da ima šta se zadržalo, a šta se promenilo i dodalo. Mnogo toga. Ali to smo mi sami uradili. Sami smo izmislili, sami smo dodali, hteli smo nešto. Dobro, normalno, svako vreme nosi svoje, što ja kažem, breme i neke svoje odlike i šta već ono. Međutim, nama se dešavalo da odemo, radimo sa starim ljudima, radimo rekonstrukciju običaja, čovjek ne ume da se prekrsti. Čak nam se i to dešavalo. Ili ga je bilo sramota da se prekrsti. Pa
Pa mi onda učimo ljude da se krste i šta već kako. Izobičajilo se, mnogo se izobičajilo, ili ne izobičajilo, već se modifikovalo, otišlo u neku savremenizaciju, kako bi ja to nazvao, ne znam kako. I sami smo sebi nametnuli, na primjer, sam običaj slave. Evo da počnemo slave. Mislim, sad mi radimo bahanalije, kao u vreme Rimljana, ako mogu tako da kažem. Slava, zna se šta je slava? Nešto skromno da se obeleži taj dan, da mi sad radimo, što smo čak i zabeležili, da sad ljudi prave slave po kafanama, po restoranima, mislim, to je van pameti. To nije više pravoslavlje. Gde su mi otišli? Sam čin slave je nešto kućno. Evo, to mi je prvo palo na pamet slava. Zatim, recimo, izvini što prekidam, na slavi potrebno je pogača. Hleb, koljivo, to je žito, sveća i eto, to je to. Žuta sveća, je li tako? Naravno, žuta sveća. To smo mi, to su pravoslavci. Pa čak jedno vreme i na venčanjima smo koristili te neke bele sveće, što ja malo pre smo isto pričali, što je odlika katolicizma i kako već. Ali hvala Bogu da smo se, da hoćemo da se vratimo. I dešavalo nam se da ljudi, gde smo mi, izvinite, 30. godina ovoga veka postoje učitelj Savatije u ovom našem kraju koji je pri Kraljevini Jugoslaviji zapisivao običaje, bio učitelj u Srezu Boljevačkom i on je strašno po tim selima odlazio i zapisivao kako se tada, zapisivao i običaje krštenja i svadba i sahrana i svega, i bratimljanje, šta već ono. I mi sad koristimo te njegove zapise i kad dođemo u to selo gde je on zapisao i kažemo ljudima, pa mi ne, razumete, mi sad ljude pokušamo da vratimo i da im kažemo da to što sada rade, jeste to za njih dobro, ali nije možda dobro što preuveličavaju, što hoće da nešto promene što nije bilo. Razumete? A recimo, eto sad, kad spominjemo te običaje, rekli smo otprilike i svadbu si spomenuo i slavu, a recimo ulazak kod domaćina u kuću, ili postoji neki specijalan običaj i nešto što treba ispoštovati kad recimo neko nekome ulazi prvi put u kuću? Pa sve zavisi da li o nekom prazniku ili... Ajde, ti se fokusiraj, nešto karakteristično. Pa, na primjer, i sam taj pozdrav i kada se ljudi sretnu na ulici ili kad ti ulaze u kuću, bio je sa onom što je i normalno, pomaže Bog, pa ovaj ti odgovori, Bog ti pomogao. A sada je to zdravo, ćao, poprimili smo neke reči koje nisu naše. I mnogo ima i u našem, dobro sad da ne prelazim na govor, poprimili smo strašno reči koje nisu naše. I način pozdravljanja i način ulaska u kuću, i nije mogo svako da ti uđe u kuću i kada hoće ili kako već. I bilo je i neko normalno vreme kada se ide u posete, kada se odlazi, kada se ne ide, ili se zavisi da li je kuća u žalosti, da li kuća nije u žalosti, o svemu se vodilo računa. Sada je sve to dobro, svako vreme noslava. Kada se nekada, recimo u našem kraju, to u stvari zavisi sad po krajevima isto, po regionima, kada se odlazi u kuću? Kada se nekada u stvari, kada po običaju treba da se ide u kuću? Pa nije mogo svako da mu uđe u kuću. Na primjer, znao se da mahom su po kućama odlazili domaćini, ko domaćina ode i zna se zbog čega, zarad čega, da li za neku pomoć, nije mogo da dođe da, kao što sad idem na kafu. Ne. Mahom su se ljudi okupljali o mobama, to jest kada treba da se komši pomogne, oni su se organizovali, pomažem ja tebi, vi pomažete meni, živjeli su u jednoj skromnoj i harmoničnoj zajednici. Dok sada, mislim, totalno je to drugačije. Ne bih toliko pričao, to je ipak više stvar etnologa, razumete. To je više stvar etnologa. Dobro, radio si i u okolini Petrovca, je li tako, po Manu za života? Je li tako? Nisam pogrešila. Ne po Mana za života. Nego? Igram slučaja, ja sam došao u Petrovac, pozvali su me, osnovali su KUD i ja sam počeo da radim sa KUD-om. Igram slučaja i predsjednik KUD-a je osnovao svoju televiziju, kako već, i ja sam bio kod njega i on je trebao da ode da snima. Pozvali su ga, to je bila, kako se kaže,
pomana za godinu dana nekoj babi, šta već kako, i ljudi su naravno, mislim, Petrovački kraj je specifičan kraj, kod njih su tamo otišli u takve krajnosti, pošto je to više, ljudi su totalno na zapadu, izobičajili su se, totalno su se izobičajili i htjeli su ljudi da snime pomanu za televiziju i to mi je doživljaj koji pričam gde god sam i to sam prvi put u životu vidio, ja koji sam na terenu probao, ali sam naravno obrađivao običaje. I on je mene pozvao, kaže, aj pođi Zorane sa nama, pošto ti znaš šta kako treba, pa da nam kaže šta bi trebalo detaljnije da snime. Međutim, ja kad sam tamo otišao, to je totalno bilo iza mene nešto novo što sam prvi put u životu vidio. Mislim, ona nije bila pomana, ona je bila kič, kad moram kažem kič pomana, mislim, grešna mi je duša, ali tako je bilo. Mi ulazimo u dvorište gde se ljudi, gde bukvalno se sprema neka hrana u kazanima, gde ljudi trče, vesele se, smeju se, ulazimo gde ima hrane na pretek i što hlebova, što slatkiša, što čuda, što ljudi dolaze, kao da vam dolaze na svadbu, donose vam poklone. Prvo što mi je zasmetalo, kad sam vidio bele sveće. I ono veštačko, kitnjasto cveće, koje totalno ne pripada pravoslavlju. Pa zar mi nemamo u to vreme i cveća našega bašte, mu je prepuna pravog cveća, međutim ne, on koristi ovo i to je totalno meni bilo strano, čak ni ja nisam znao gde sam. A recimo li si uputio kritiku domaćinu? Ma da, rekao sam, ali mislim, on je to primio ovde, to što njega briga. Njemu je bitno da se on tog dana pokazao komšijama šta on može i kako on može da napravi, da uradi, da ovo. Čak je meni na kraju jedna žena rekla, sejali smo, ja kažem, ne znam sluđen, gde sam, kažem, šta je ovo? Kažem, nije ovo ništa. Prošle nedelje, što je tamo u tom selu radio, muzika je bila ovo. Kažem, dobro, odlično. To je to što, nije to svuda. Nije to svuda, to mogu da urade ljudi koji imaju para. To mogu da urade ljudi koji imaju para. Što se meni, na primjer, desilo, meni je otac iz Osnića i ja znam te prave Vlaške, kad smo se već uhvatili teme pomana, on to i dan danas rade kako je nekada bilo. Ali možda oni imaju para, ali jednostavno neće, čuvaju svoju tradiciju i ovo. Ali ovo su ljudi koji su otišli na zapad i tamo žive, oni su vidjeli sad ovde mogu, imam para, daj da pravim i da radim. To znači da će uskoro da nas ubije zapad ako ovako nastavimo? Pa zapadu je to i cilj. Zapadu je to i cilj i zapad zna da dok se budemo čuvali svojih korena i svoje tradicije, da smo tu mnogo jaki. Ali su krenuli već polako da potkopavaju i da to rade i znaju da ako nas tu saseku mi gubimo svoj identitet, što je najgore i nismo više mi. Razumete? Apsolutno. A koje selo ili koji deo u ovom našem kraju nekako je najviše, po tvom mišljenju, očuvao tradiciju ili se bar trudi da je očuva koliko toliko? Pitam apsolutno za sve, znači ne vezujem se ni za običaje, nego i za folklor i za igru, za sve. Samo da vam kažem, i to ne samo ovde u našem kraju, naš kraj ovde, znači što se tiče Bora, Boljevca, Zaječara, čak i Petrovački kraj, pošto sam ga tamo mnogo dobro upoznao i to je za svaku pohvalu, pošto žive izmešano življe i vlaško i srpsko, drago mi je i moram da kažem, i to svuda pričam, da vlaški živalj strašno čuva svoju tradiciju i svoju kulturu i svoj jezik. I tako treba i da nastave. Srbi su ti, evo, baš pričam Petrovački kraj, koji žele neke inovacije, koji ne žele da se vraćaju na nešto staro, oni misle da je to ovo sad vreme, da je to, strašno gube svoj, a to je njihov izbor. Dok se ovde kod nas Srbi drže, čuvaju, a međutim, moramo da kažemo da je sve manje u srpskim selima, ja odlazimo, posećujem srpske sela kako Negotinskog kraja, tako i ovoga, sve manje mladih i sve ih je više u gradu i ko sad čuva tu tradiciju, opet to su ti stari ljudi, ali oni su nemoćni i oni će biti dok ih, jer ja sam, bavići svojim poslom, mnoge dobre pevače i igrače ispratio na onaj svet što je najgore i najžalosniji, a mladih nema. I što sam dosta sakupio pesama, koje, naravno, izvornih narodnih, i sad pokušavam sa nekim mladim devojkama, curama, što u kudu, da te pesme prenesem na njih i da, jer dok toga bude, bit će ove naše kulture, ovog našeg bitisanja.
Kako smišljaš korake, koreografiju za neku igru? Pa ne izmišljam korake. Ja sam taj koji ne sam da izmišljam korak. Kao etnokoreolog ne sam da izmislim korak. Ništa? Znači ne. Onako kako sam ga zapisao i kako ste mi vi pokazali kao izvor. Jer ja kad dođem, evo, pošto sam obrađivao i taj negotinski kraj, srpska sela negotinskog kraja, podno Deli Jovana, Popovicu, Sikole, Šarkamen, Štubik. Znači, naravno, rekao sam malo pre da ja radim sa starijim osobama, sa ljudima koji su, jer po preporuci odeš kod tog. Ono što sam naučio od njega i kako sam od njega naučio, tako zapišem i ja moram tako na seminaru ili gde već da prenesem, ne sam ništa da izmislim. Kao koreograf, kad postavljam u kulturno-umetničkom društvu, ja moram da prilagodim igru sceni, jer i scena ima svoje zakone. Znači, ne mogu ja sad da igram i jednu igru pola sata, kao što narod, razumete. Kad radite koreografiju, vi pokušate, koreografija je nešto sasvim drugo. Koreografija je kada, evo sad, ajde, uhvatio sam se za Srpski igre Negotina, koje sam ja radio u mom KUD-u IMT Srbije u Beograd. Znači, u toj koreografiji koja mora da traje 7 minuta, ne može duže, ima svoje zakone, morate da uklopite i pesmu i, znači, nekoliko igara. Nekoliko igara i uraditi i koreografiju i slike, što mi to zovemo slike, da to bude interesantno publici, a da bude tačno i dobro za stručnjake koji to ocenjuju jer se takmičimo. I da se uradi stil igre, da se uradi pesma i da što mi kažemo miriše na taj kraj. A ja kao koreograf mogu da dodam nešto, neki korak da malo podignem mnogo malo više i šta već kako u koreografiji, ali mora da se držim izvora. Moram da se držim izvora, a na seminaru kad pokazujem igre toga kraja ne sam ništa da izmislim, znači moram tako da prenesem, a vi koji učite, jer vi ste umetnički rukovodilac nekog KUD-a, oni dolaze na naše seminare, vi kad odete da prenesete, da radite koreografiju u svom KUD-u, vi isto možete da dodate nešto, ali ne da to sad bude, ne znam, nebuloza neka, a mnogi to rade, nego da bude interesantno i za publiku i za igrača, a da bude tačno. Razumete? Ne znam sad koliko sam uspio da vam približim to. Dobro, dovoljno dobro, odlično. A koliko vremena je potrebno da se postavi na scenu? Koreografija u dobrom ansamblu. Evo, navodim primer ansambla, ja sam radio u Beogradu, Užice, Pančevo, Vranje, nebitno. 3 dana mi pokušavamo da to uradimo, da, ali to radite sa prvim ansamblom, sa igračima, što ja kažem, uđemo u ansambl gde deca pojedu mene. I ovaj posao je posao gde se večno dokazujete. Uvek mora da se, jer ja sad uđem u ansambl gde ima 60 omladinaca koji igraju, što ja kažem, jednu malu decu. Sad ja moram njih da animiram. Meni se desilo jednom, ajde da završim samo 3 dana, znači prvog dana, prvo umetnički rukovodstvo, umetnički, sad vi morate prvi da naučite igru. Ja dođem za prvog dana radimo korake, pokazujem korake. I znači svi morate naučiti tog prvog dana korake, a prepodne, popodne tu se radi, znači ono, jer svakom KUD-u u interesu da, jer vas plaćaju 3 dana, vi ste na njihovoj grbači, što ja kažem, i njima u interesu da vi što pre uradite i ovo. I prvog dana se, na primjer, rade koraci. I vi kao umetnički morate prvi da naučite, jer ja ću pokazati vama i vi posle radite dalje sa ansamblom. Drugog dana već radimo slike, to je sklapamo koreografiju, ali je tu u sklapanju koreografije bitan i muzičar, to je kao repetitor, koji mora meni to muzički da isprati. Fraze se krate, pa da se usaglasimo muzičar i ja, pa sa igračima, mislim, to je, ali to je, na primjer, drugi dan i treći dan samo radimo ponavljanje, ja odoh, a vi kao umetnički morate da radite dalje sa ansamblom. Tako da, 3 do 4 dana, eto, to je taj neki minimum. Ja radim tako, rade i moje kolege i tako bi se u principu i radi. Posle vi kao umetnički ostajete da radite to sa ansamblom. Mene pozivate neki puta na neku proveru, da proverim da niste vi. Dešava se da koreograf jedno uradi, a umetnički posle doda nešto, uradi svoje, što posle, i kad ja pogledam, kažem, pa ja ne verujem da sam ja ovo radio, ne mogu da je ovo moje. I onda vi kao takav možete da zabranite, ako vam se ne sviđa, vi možete da kažete, ja vam neću dozvoliti da vi ovo igrate, i zbog toga stoji moje ime. Razumete? Jel te poštuju? Pa nisam imao nikada nekih neprilika, nigde.
kažem opet, pa da se nadovežem, posao je gde god uvek mora da se dokazujete. Ja sad, koliko puta mi se desilo da sam bolestan, ja dođem u ansambl, su me angažuli, moram da dođem. To ne smiju igrači da vide nikako, ja moram da se tog momenta dokažem da sam ja bolji, jer oni došli da uče od mene. Da se dokažem da to što ja njima, što ih ubeđam, da je to. Meni se jednom desilo, i tu sam, eto, tada sam imao ogromnu tremu, moram da kažem, kad su me pozvali u Kraljevo, u njihov Kuda Brašević, oni su gradski ansambl, to je bilo predno 4-5 godina, i naravno pozvali me da radim srpske igre crnorečja, ali da ne uradim koreografiju, nego da im održim kao neki, da im pokažem ja igre samo i kao bit će prvi ansambl. I ništa, ja otišao, došao, smestio se i dolazim ja uveč u ansambl, odlazim gore da se presvučem, pošto mi igrači moramo da imamo, naravno, opremu za igru, a sala je bila dole. Ja vidim nešto, sedim u kancelariji, presvučim se, na narod se puni. I kažem, direktor, kažem, izvinite, ovo prvi ansambl. Kaže, ne, doći će i dečiji ansambl, drugi, prvi i veterani. 180 ljudi je bilo u sali. I ja silazim stepenište, meni noge drhte. Ja jedan, a njih 180. Treba te ljude ubediti u nešto, ali znate kako? Mislim, ono je bilo strašno. I ništa, krenem ja da radim, prvih kakvi, mislim, noge da se tresu, ali dobro. I kako, uvek mi se desi, teško krenem, a kad krenem, ne znam da stanem. I na kraju sam takav aplauz dobio što nikad u životu nisam dobio i to mi je, eto, to svuda pričam, to mi je to toliko drago i evo danas pitate me da li me ljudi vole. To ocenjujem po tome kada sam negde na nekom takmičenju ili na nekim našim ovim skupovima, ljudi mi prilaze, zdrave se, ljubimo se. Evo sad poslednji primer u Topoli na saboru u Topoli, prišlo mi 1000 ljudi, pozdravilo se, poljubilo sa mnom, meni je, pričam sa ljudima i onda kažem, bože, ja ne znam ko je odakle i šta već kako. Čak su me neki ljudi pozivali, opet moram da kažem, snimali smo emisiju ove Istočnike u selo preko onoga kod Svrljiga i kad smo snimali, to su stari ljudi, a oni su strašno željni i mi smo se, kad im neko dođe sa strane, mi smo 3 dana živjeli u tom selu, oni su se saživjeli sa nami, nismo se možda vidjeli jedno 5 godina, a tada su nam oni davali, šta će da vam da čovjek u selu, kad moram da pričam sad i jabuke da ponesemo i praziluke i ne znam šta su nam trpali samo i sad sam ih vidio u Topoli i jedna baka koju ja ne znam, tad je bila tamo i dolazi kod mene, kad ćete dođeš kod mene, imam sad opet one lepe jabuke, ti dam, kažem dobro, hvala. Tako da, to mi je najveće bogatstvo što sam dobio. Da vam kažem, mnogi kažu, nema u ovom poslu što se tiče materijalne neke strane. Ima, ali nije to neki onako mnogo isplativ posao. Najisplativije je to što sam mnogo proputovao, što sa ansamblom IMT Srbija, proputovao sam na Evropu i što sam upoznao ljude, narodne ljude u selima, meni je sa tim ljudima najlepše. Gde si sve bio? Eto, spomenuo si IMT, s kim si sve radio, sarađivao, sa kojim kulturno-umetničkim društvima? Najviše sam radio... Možda ih nabrojiš na prste. Teško. Ne mogu da se setim svega. Najviše sam radio, naravno, u mom ansamblu je Srbija IMT, isto sam došao slučajno, kad sam se ovo završio i šta već kako, po preporuci mojih koleginice Mirjana Nešković, koja je tada radila kao starija žena i onda je ona preporučila mene da ja krenem da radim. Tada je u ansamblu radio i sadašnji direktor ansambla Kolo Radojica Kuzmanović i on je već tada se spremao da napusti IMT, da pređe u Krsmanac, pa je posle iz Krsmanca otišao u ansambl Kolo. I onda sam ja bio, on je radio sa prvim ansamblom Radojica, ja sam radio sa drugim ansamblom i tako su me pripremali da krenem da radim u prvi ansambl i onda sam ja i upao da radim sa prvim ansamblom kad je moj drugar, kolega Radojica, otišao u ansambl Kolo, u Krsmanac prvo. I sa IMT-om sam proputovao, pa šta, evo, prvo ću reći, mesec i po dana Španija, uzduž i popreko, znači to nam je bila, to mi je neka turneja koju nikad neću da zaboravim u životu, mesec i po dana biti u Španiji, obići bukvalno sva sela i sve gradove, jer smo svakog dana imali nastupe i putovali smo kilometarski dnevno po ne znam nija koliko
ali eto to, zatim sve zemlje, izvinite, Nemačka, Francuska, Austrija, Beč, Moskva mi je to ostalo mnogo lepo i uspomeni 10 dana, zatim turneja, jedna isto 15 dana je koja je bila Bugarska, taj deo dole, Burgas, Varna i ovo, i onda prelazak u Tursku, gde smo isto bili 10 dana, po kojim gradovima smo po Turskoj putovali, ne znam, samo znam da su to bili neki... Onda Grčka, Pevkohori, Solun, jedino nisam bio, i to mi je najveća želja i najveća greška, nikada nisam bio u Rumuniji, eto. Nisam nikada bio u Rumuniji. Biće. Nadam se da ćeš biti. Da, nadam se ja. Odlično. Pa koje su to? Nikako da mi nabrojiš. A društva, jel? Dobro, Srbija i MT, ono glavno, sa njima sam radio i emisije na televiziji, ako na RTS-u, Leti pesma Moja Mila, tu smo radili gradske igre, gde smo sa određenim pevačima narodne muzike imali svoje one deonice, onda šou sa Lepom Lukić, jedan novogodišnji, isto je moj IMT bio kao njena maska i šta već ono. Pa počeo od Pančeva, Abrašević u Pančevu i Kud jedinstvo u Pančevu, zatim Bačka Topola, Vuk Karadžić, zatim Starčevo, Dom omladine kod Pančeva, pričamo o Vojvodini sad, zatim Čelarevo u Vojvodini, onda u Somboru, ali ne mogu se setiti kako se zove Kud, verujte mi, ne znam, Zapadna Srbija, Prvi Partizan Užice, Sevojne Užice i Čajetina, Kud Zlatibor u Čajetini. Kud Sevda je dole sad Vranje. Onda sam ja, eto, to je možda zanimljivo, posle bombardovanja prvi ušao i otišao na Kosovo. Kada su mi svi kolegi iz Beograda govorili nemoj, upoznao sam igrom slučaja Kud Kopaonik Leposavić. Baš posle bombardovanja upoznao sam ih na jednom festivalu u Tesliću, Republika Srpska. Bombardovanje je prošlo, bilo je, znači, kraj bombardovanja jun, festival je bio krajem juna u Tesliću, Banja Vrućica, i ja tamo vidim Kopaonik, ja se tu sa njim upoznam i ovo, i onda oni mene pozovu da ja dođem kod njih dole u Leposavić. Prvo bi je meni to bilo kako prošle, ne znam, možda posle toga mesec dana, dole, znate, tenkovi, čuda, i kažem, idem na Kosovo, baš me briga, znaš. I odem ja, prvo što mi je bilo najmrskije na granici, kad sam prelazio iz Raške u Leposavić, kad odjednom ispred tebe se pojavi neki vojnik sa nekom puškom i tenkovi, vidiš bodiklave žice, vrati mi se filmovi, naši ratni filmovi, ovo. Ali sam se ja dole, onda sam, kažem, kod njih otišao i tamo sam radio 4 godine kod Kopaonik Leposavić, zatim tu je odmah bio Zubin Potok, to je Ibarski Kolašin, čak sam prolazio nekim putevima gde mi je odmah par kilometara šiptarska sela, kažu, sad ako prođemo ovde, ako preživimo, ali kažem, ma idem, nema veze, odoh ja, Zubin Potok, zatim Zečan, u njihov Kud, onda rekao sam Sevdah Vranje, i sada radim trenutno u Petrovsku, u Petrovačkom kraju sam radio, ne znam gde više već, ne znam gde nisam radio i što po selima, što u gradu Petrovcu. Ovde u našem kraju sad trenutno radim u Kudu Nikola Pašić u Zaječaru, pošto ne radim više u IMT od prošle godine. Igrom slučaja Kud je pripadao fabrici, fabrika ne radi, tako da smo i ansambl u Beogradu sam radio Kud Novi Dušanovac, to je bivši Dušan Petrovišane. Sa ansamblom Kolom sam sarađivao mnogo dugi dan, danas naravno sarađujem. U Beogradu Kud Vukica Mitrović, i još jedan Kud, ne mogu sad se setim, Politehnička akademija u Novom Beogradu i još ne znam. Svaka čast. A ovde u ovim našim selima, ili si sarađivao sa nekim? Da. Pa sad da nabrajam sela gde sam odlazio, pomagao i radio, evo, prvo što mi pada Veliki Krivelj. Čak sam njima uradio i koreografiju jednu pre jedno par godina, ali mislim da tada je bio, znate, seoska sredina, tada je bila ta generacija, ona je to igrala, sad je neka druga generacija i eto, to mi je prvo što mi palo Veliki Krivelj. Zatim radio sam dole u Sikolu, ajde da nabrajam ta sela sad, Sikole, ajde sad Sumrakovac, neću da pričam o tome, Vražogranac,
joj Bože, ne mogu sad, stao mi je mozak, Si radio u šarka Slatini? Ne, Slatinu nisam radio, Slatinu sam samo radio njihov sabor igre i ove godine i prošle godine, što kao i pre jedno par godina radio sam programsku šemu i bio ujedno i član žirija, što opet kažem, ja strašno izbegavam da budem negde član žirija, ja volim sa narodom da budem, da vam ukažem šta nije dobro, ne da vas ja ocenjujem. Spomenuo si Topolu. U Topoli svake godine je sabor igara gde su to nije takmičarskog karaktera, nego sva najbolja zapravo, ili tako, kulturno-umetnička društva se nađu na jednom mestu. Savez amatera Srbije koji okuplja, znači, sve amatere u Srbiji, ima sabor Narodno stvaralaštvo Srbije koji se održava u Topoli i takmičenje korovilskih, to je kulturno-umetničkih društava, najboljih kulturno-umetničkih društava koji se održava u Požarevcu. On je, znači, svake 2 godine, a Topola je, znači, sabor koji se održava svake godine. U Topolu dolaze najbolje seoske izvorne grupe, koje, znači, neguju ovo o čemu sam pričao, znači, izvornu narodnu pesmu, svirku i običaje. I tu su najbolje grupe iz cele Srbije koje su se takmičile tokom godine, što homilski motivi, što Prođe Hlevač, Prođe Šumadiju, što Crnoreči u pesmi igri, što dole na Kosovu, izvori u selu Velika Hoča. Znači, najbolji ansambli, najbolje izvorne seoske grupe i uvek sa svakog sabora dođu po 2 grupe maksimum, ili pevačke, ili igračke, ili svirači, ili pevači. Ove godine što se desilo u Topoli, što mi je veoma drago, ali nije drago što se tiče mog posla, prevlađivale su grupe iz naše kraje, iz severoistočne Srbije i istočne dole, kao da se Srbija, Šumadija, zapadna Srbija, kao da su uspavali malo. To nije dobro. Dobro je što su naše grupe žive i svi znaju da je ovaj naš kraj prebogat, da izvorne seoske grupe rade. To je dobro. Ono što je isto bitno, eto, da napomenemo, između ostalog je škola folklora. Ajde da počnemo odatle. Zašto je u stvari škola folklora bitna? Drago mi je što ste me to pitali, što mnogi to o tome ne znaju. Vi sad kao dete ste, kako već hoćete da dođete da igrate folklor. Pri svakom kudu mora da postoji taj manji uzrast, to je dete koje prvi puta dođe na folklor. Velika greška je svih mnogih koji odmah to dete ubacu u vatru i počnu da mu pokazuju korake nekih igara. Škola folklora, šta znači škola folklora? U školi folklora prvo i osnovno, kada vam dete dođe, morate prvo da ga učite lepom držanju. Znači, što se tiče i tela, jer tu dete kao malo, vi kao igrač, vama telo, kičma i stup, šta već, i noge podnose najveći teret. Ako vi od početka se ne pripremite kako treba i ako ne oblikujete svoje telo da izdrži taj napor, vi vrlo brzo propadate kao igrač. U školi folklora, rekao sam, znači, deca dolaze, prvo se uče lepom ponašanju. Znači, šta je kud, kako se dolazi u kud, šta se radi u kudu. Stvara se jedna navika kao kad odlazite na trening fudbala, znači imate gde se presvače, kako se radi, u kojoj opremi se radi i šta se radi. Zatim učite ih lepom držanju i lepom ponašanju i onda se krene sa prvim osnovnim koracima. Vi kada pođete u prvi razred, šta prvo učite? Učite azbuku, da biste pisali. Ne, prvo kosa i kriva. Dobro, da. Tako i mi u folkloru imamo neku našu folklornu azbuku, gde jedno prvih nekoliko meseci. I tu mnoga deca dožive razočaranja, to je roditelji, ne deca, jer oni misle čim dovede dete na folklor, da dete odmah igra. Ne. Škola folklora, folklorna azbuka, znači, nema muzike, nema ničega, vi dete učite na brojanje. Prvo mora dete da zna koja mu je desna, koja mu je leva noga, pa da iskorači napred, da li će krenuti prvo udesno desnom nogom, ulevo levom nogom, pa mnoga deca to rade kontra. Znači, to je nešto osnovno što... Zatim učimo korake, sada ne pričam korak sa privlačenjem, pa korak sa udesno, pa korak sa privlačenjem ulevo. Sve to na moje brojanje. Verujte mi, ja kad izađem sa čaša škole folklora, ja ne mogu da pričam.
gde sat vremena pričati i brojati. Zatim, šta je treptaj, šta je zaplet napred, šta je zaplet pozadi, znači dete prvo mora to da nauči, pa ga tek onda upustati i pustiti mu muziku da vidimo da li ima ritam, da li ima osjećaj za ritam, da li ima osjećaj ja sam imao deca koja ne znam gde im je levo, gde im je desno, razumete, orijentaciju. I onda lagano se kreće posledno 3-4 meseca sa nekim laganim igrama, da decu uvodimo, ali prvo i osnovno što detetu mora da pružimo veliku ljubav, da dete zavoli, jer meni kad dođe malo dete na folklor, to je meni bingo. Sva deca za nas vole da uče nešto drugo. Da li su to salsa, nemam ništa protiv toga, naravno treba učiti igre i muziku drugih krajeva, ali prvo treba da se nauči svoja tradicionalna igra. Čak jedno vreme je bio i zamisao da se folklor uvede u osnovne škole. Međutim, to je propala stvar i zato smo mi bili kao nešto edukovani, gde bismo mi radili sa tom decom, međutim, stalo se sa tim, to je bilo pre jedno par godina kao neka priča, međutim, nema je više, niko više to i ne pominje, što je velika šteta. Velika šteta. Ja mogu sam da imam svoju privatnu školu folklora, međutim, znate kako, treba iznajmiti prostor, treba animirati decu, to je malo veći posao. A ja kao jedan sam, mislim, mogao bih, ali to je glavni posao. A pritom i putuješ? A mora da se, naravno. Dosta mojih kolega, na primjer u Beogradu, je veoma lako. Što je meni drago, mislim, ovaj naš kraj je pasivan kraj, kad moram tako da kažem što se tiče folklora. Bogati smo folklornom tradicijom, ali je strašno pasivan što se tiče gradskih kudova. Koliko znam, i u Boru je nešto, ima ovo, ali nije veliki u Zaječaru baš katastrofa što se tiče male dece, Negotin isto, znači, a u velikim gradovima, na primjer, evo, navešću Kragujevac, navešću Beograd, gde bukvalno vi ne znate šta ćete sa tolikim brojem dece, jer je veliko interesovanje, zato što znaju da će da nauče nešto o nekoj tradiciji, a kad nauče da će putovati. To je veliko, to je njima satisfakcija i ono, jednostavno, zarada nekako, mogu tako da kažem bukvalno, ono što se muči u sali, da negde odade, da pokaže, da ga neko vidi i da on nešto vidi i da upozna neki drugi kraj Srbije ili Evrope ili kako već. Malo pre smo spomenuli, pričali o običajima, tradiciji, vezali smo se za naš kraj, ali recimo, pošto si ti neko ko je vezan isključivo za igru, ajde recimo da konkretno kažemo ono što se ovde kod nas najviše čuje, igra jeste Stara Vajna. Dobro, da. I Rumenka. I Rumenka, igra se i Žikino kolo i otprilike to su ta 3 kola koje se najviše vrte na svadbama, veseljima, ispraćajima i tako dalje. Da, i moram još nešto da kažem što se izobičajilo, najstarija srpska igra je ovde Trojanac. Ona se slabo i baš mnogo malo u ovom kraju igra. Srbi su prihvatili Rumenku. I dobro što su je prihvatili. A ona je čija? Rumenka je došla iz Bugarske. Rumenka i Polomka. I ona je prešla u naše krajeve i sad imamo mi Srljišku Rumenku koja se igra na svoj način. Obrazac je muzički, igrački je isti, 8-8 i kako već. Međutim, Srljiška Rumenka ima svoje varijante. Kad kažem varijante, jedna igra ima nekoliko varijanti. Srljiška je posebna, zatim Knjaževačka je posebna, Crnorečka, to je Stimočka, kako mi zovemo, opet je drugačija. Muzički jeste ista, ali je igrački obrazac je, što mi kažemo, varijanta i kad neko odigra, ja tačno znam što je rekao i zapisao Vuk Karadžić, rekao, pogledaj ga kako igra, znaćeš odakle je. I Polomka, jedinstvena igra srpska, koja je isto došla iz Bugarske, jedina igra koja se igra u levo. Jedina igra srpska naša u ovom kraju je Polomka koja se igra ulevo. Naprimjer, što se tiče Rumenke, u selima gore Halova, Gradskova i taj deo koji je pripadao Bugarima, postoji igra Juta, to je Signa, koja je muzički ista kao Rumenka, ali se totalno drugačije igra i stilski, znači oni su to prilagodili svom nekom mentalitetu i svom življu i ona se zove Juta i sve veoma temperamentna i živa igra.
i Rumenka koja je došla ovamo i poprimila se, kažem, Srljiški kraj, Knjaževački i Crnogorski kraj. Što se tiče Stare Vlajne ili Batrne, sad ona ima 1000 varijanti. I muzičkih i igračkih. Evo, navešću primer, meni se najviše sviđa kako Staru Vlajnu igraju i ta varijanta iz Lota. To je specifičan taj njihov način tog teškog, treperavog igranja, samo znači treba gledati i uživati te ljude koji igraju Batrnu, to je Staru Vlajnu uz Lotu. Dok, na primer, pođemo dalje, evo, na primer, navešću sad, ajde, Osnić ili Šarbanovac, Metomica, oni to nekako lagani, lepršavije igraju. Dok, kažem, Zlot je zadržao, kažem, i čak sam ja naučio to i kad zaigram, svi kažu, jer je, ne znam kako da vam rečima opišem, teško, treperavo se igra, specifično. Zatim, na primjer, Keser igra, koja se igra i kod Vlaha i kod Srba. Ali Vlasi imaju svoje varijante i svoj način igranja, dok Srbi imaju svoj način igranja i totalno drugačija muzika je ista, ali je... Koji su tu koraci, recimo? Evo, ja sad prvi put čujem. Možda i znam da igram, ali znam da je to. Pa sad ne mogu da vam sad ovako sledeće objasnim. Imamo 4 trokoraka napred, pa podignuta leva noga udesno, pa zatim 4 trokoraka, sad ne znate šta je trokorak, znači u jednom mestu odigrati 3 lagana treperava koraka. Ima dosta igara koje su ušle iz Šumadije, ali su se ovde poprimila svoj način, na primjer kolo Pop Marinkovo, kolo koje je specifično za kraj Trstenika, Kraljeva, ali je ušlo u Crnu reku i najviše se sad igra Krivi vir, Jablance tamo, ali ima svoj obrazac koji nije isti kao, ali to je kolo, na primjer, koje je došlo. Na primjer, kolo Gružanka, ovde se nazove Zupčanka, u Petrovačkom kraju se zove Zupčanka, mi je znamo i Šumadije kao Gružanku, ali ona nije sa ovog podneblja, a došla ovde. Što je još jedno specifično kolo iz Žagubice, Kapepek, koji igraju samo Vlasi toga kraja. Neki muzičar je to doneo u selo Mali Izvor, Jablanicu, tamo kod Boljevca, i oni su i prenelo ga u srpsko selo. I sad igraju samo sela u srpska sela, a to je Vlaško kolo, ali oni čak se i igrački obrazac nije isti kao što je na izvoru u Žagubici. Ali on je to, muziku je donao i smislio korak i to je sad bukvalno, jer igra je živa, razumete, i igra nije predmet koji, i to je dobro, što se prenosi i dodaje, nadograđuje i dalje živi. Igra je živa stvar, isto kao i pesma, i svirka, isto. Takt je isto bitan, odnosno sluh. Ritam, da, sluh, pa trebate biti sluhista, jer čovek koji igra, on mora da ume malo i da peva, jer sada se, narod je nekada, nisu i igre bile, što ja kažem, mutave. Igrao i pevao. Naprimer, sve igre sa Kosova su sve, se igraju i pevaju. I ovim našim krajevima se u srpskim selima igralo i pevalo, međutim, to se totalno izobičajilo i sada je samo fokusirano na igru. Imate vi kod vlaških igara gde se i pevalo, Jana Rogožana, na primer, pa ima još nekih igara gde se i pevalo i igralo. Naprimer, Vlasi su poprimili srpsku igru Davoljike Dajke, koja je specifična, baš tamo taj kraj, Osnić, Šarbanovac, Valakonje, to je srpska melodija, oni su prihvatili i oni to igraju kao njihovu igru. Odlično. Ovako, recimo, šta je ono što ti nekako najviše izdvajaš, nešto što te najviše oduševljava u ovom našem kraju? Kao neko ko potiče odavde. Šta me oduševljava? Oduševljava me to što, sad kako bih vam rekao, što i dalje to u narodu živi, što živi u našim selima, što se sela nisu ugasila, što se tiče tih seoskih folklornih društava, jer preko njih se to, znate kako, meni je najdraže kad odem u neko seosko društvo i kad vidim da deca, mala deca od
5-6 godina, stoje sa strane i gledaju kako ovi stariji igraju, vežbaju, to jest probaju, a oni tamo u nekom ćošku od njih to uče, jedva čekaju kada će oni da zaigraju. Znači, drago mi je to što se prenosi na decu. A verujte mi, to samo ovde u našem kraju živi. U mnogim selima, krajevima Srbije se to totalno ugasilo i gasi. Jedino gde se čuva narodna dobra igra su jaka, dobra kulturnička društva. A seoska društva se strašno... I mene, drago mi je, ja volim da pomognem ovde, gde god su me po ovim selima zvali, za neki savjet ili kako već, da odem kod njih na probu. I ovo, drago mi je što hoće da saslušaju i da poslušaju i da zadrže to. Bilo je neke mestima gde ti kažete im kako treba, šta treba, ma šta ti imaš meni da pričaš, ja znam naša, razumete? Iz dobre namere da im date savet, ali se rodi nešto što nije dobro. Dobroveče svima. Ja bih samo ukratko rekao, blago narodu koji čuva i neguje i ima ovakav narod, koji čuva svoju igru, pesmu i narodnu tradiciju. Jer dok je nas i dok to budemo čuvali i negovali, bit će i nas samih. Znam da se odluke žirija i publike nikada nisu složili. Mi smo pokušali večeras da to nekako uradimo, da budemo zadovoljni i vi kao publika, a i mi kao stručni žiri. Šta te najviše zgrožava u nas, Srba i u ovom našem istočnom kraju? Šta me zgrožava? Joj, pa to je već duga priča. Zgrožava me sve što smo povodljivi, što strašno volimo da nam je tuđe slađe i tuđe je bolje od našeg i da se strašno sramimo našeg. Dešavalo mi se da odemo, kada smo snimali ove istočnike, pa je ljude sramota da nam pokažu kako su oni nekada živeli. Da su bili siromašni, šta već kako. Čak je bilo sramota da pričaju svojim nekim seljačkim onim naglaskom, pa smo ih mi molili da pričaju tako, jer su oni hteli da se potrude da ubace neke reči koje nemaju veze sa krajem odakle su i ovo. To me najviše zgražava i ubija. I ubija me to što su mnogi po mnogim ovim kulturničkim društvima povodljivi i misle da ono što je na televiziji da je to dobro. I da počinju da bukvalno u narodno stvaralaštvo ubacuju kič, a to će nam doći glava. A jel imamo u našem kraju da, recimo, volimo da na veseljima čujemo pesmu ili igru i da igramo, da se veselimo, popnemo se na sto, a da ne znamo ništa o toj pesmi? Recimo, šote. Naravno, da. Malo pre sam rekao, totalno se i ugasila stara srpska igra Trojanac, koja se ovde igrala i koja datira, još pre Rumenke i šta već, to više niko ne igra. Ona ima Trojanac u zapadnoj Srbiji, koja je drugačija, ima Trojanac koji je baš identično naš, ali totalno ga više niko ne igra i zaboravila se. Mnogo na svadbama sad volimo da igramo jug Srbije, malo više Sasa, što ja kažem, to nam je nekako onako poletno i ovo. I što mene, pomenuli ste igru Šotu, za koju moram da kažem, da je igra, muzika je postojala šiptarska, to je šiptarska muzika, i postojala u okolini Prizrena, tamo taj deo Velike Hoče i ovoga, Ćota, to je žena nekog šiptarskog vlastele, šta je on bio, neki bogata, šta već u to vreme i ovo, i šiptari su nas od uvek mrzili, hteli su da nas progone od ozdo, da je ono negde u 18. veku ili 19. kako već, sad ne mogu tačno da vam kažem, to je ritualna igra, da je ona igrala uz muziku i ubijala srpsku našu decu. To niko ne zna. Mislim, ne zna ko nije, znamo mi koji se bavimo time. Zvala se Šota, žena tog, i posle Drugog svetskog rata, znate šta se sve izdogađalo, komunizam je došao, šta već kako, da bi nas što više potisli i šta ono, neko je naravno na kulturni način i na nama ubacio injekciju da muziku je uradio i preradio malo, da bude veselija i napravio da to bude naša svadbena
naša svadbena igra, što je najžalosnije, ali to narod ne zna i narod je to prihvatio. Mnogo smo, što me vi malo pre pitate, da li me nešto vređa. Eto, to me najviše vređa. Što niko ne zna da je to strašno nešto, ali narod ne zna. Narod je to lepo, a lepo su to nama na filozofski način ubacili, uradili. Jel ti to pokušavaš da preneseš tamo gde radiš i gde se rađaš sa kulturnim društvima? Meni se jednom te čak neke desilo. lekcije. Meni se čak jednom desilo da sam na jednoj svadbi prekinuo muziku. Dobro, znao sam mladence i gazu, znao sam da neće da se naljuti, znao sam muzičare, moji drugari su bili, ali nisu naravno znali. Ja sam prekinuo i rekao sam, kada u Prištini ili u tim nekim tamo velikim selima zaigraju Žikino kolo, Moravac i ovo, tada ćemo mi da igramo ovde njihovu, ali to je bruka za Srbiju i za srpski narod, da igramo nešto što nam je došlo glave. Voliš da igraš i kažu da odlično igraš i da je to strašno kad ti staneš i zaigraš uz bilo koju pesmu, bilo koju igru, da to ne može da se pohvata. Šta ti radiš sa nogama? Da vam kažem nešto, ja sam nekada kao mlađi voleo da igram, dok me ovo nije prešlo u profesiju. Sada, da zaigram, teško. Volim da sednem, da se proveselim, sa društvom i kako već, a da zaigram. Desi mi se kad nekad, mi dođe raspoloženje, da zaigram, volim da zaigram, ali izbegavam. Verujte mi, kažem, dosta mi je igre, ali volim. Da li je to nekome, ja sam uvek volao kad igram u kolu, gde je običan narod koji nije u folkloru, šta već kako, da se prilagodim njima kako oni igraju, razumete, ali dobro, nekad mi dođe malo inspiracija, pa krenem ja malo, da, nešto improvizujem, pa nekim ljudima to čak zada i probleme, ali dobro. Si boemičar? Jesam, da. Koje piće najviše? Šta je ono što ti nekako... Što mi najviše prija, pa je upravo ovo što pijem domaću rakijicu, a moram da vam kažem kako sam počeo da pijem domaću rakijicu. To je jedna isto dobra priča. Nisam to možda volio do jedno 30. godine, dok domaća rakija mi je bila onako teška. Nisam to volio, sam možda da popijem vinjak, vodku ili tako nešto. Viski nikada, ne. Počeo sam da pijem rakijicu kada sam počeo da radim srpske istočnike sa ekipom RTS-a. Kako smo počeli da ulazimo po selima, i onda narod je, a moja urednica glavna isto Boemčina, moram da je pomenem i ovo, i kamerman, koji je sad ovog trenutka stoji, ali ne ovaj kamerman, ne već kamerman iz RTS-a, su bili ljudi koji su voleli da piju domaću rakijicu, i znači to je bio zakon, ne može da se radi ako nema domaće rakijice. I verujte mi, tad sam ja zavolao, i naravno gde god sam u koje selo otišao, kad sam istraživao svoje, kad sam sam odlazio, šta će prvo da vam ponudi Srbin ili ko već domaćin, naravno domaću svoju rakijicu. I tako sam ja zavolio, verujte mi, sad ne pijem ništa osim domaće rakijice. A vino? Dobro vino? Crno vino volim da popijem, to da, belo ne. Ne, crno vino volim da popijem i domaću rakijicu. A jel voliš da se vraćaš u Sumrakovac? Da. Ne samo Sumrakovac. Ja strašno volim, prvo, naravno, poštujem svoje selo i volim svoje selo. Volim u bilo koje selo da odem. Razumete, ja sam, na primer, meni je otac iz Osnića. Ja nikada nisam živ u Osniću, pošto su se moji razli šta već kako, ali ja volim da odem tamo. Volim da odem u Šarbanovac, volim da odem u bilo koje selo. Rađe bi otišao, kad mi sad neko rekao, idemo popodne u Šarbanovac, nego da odemo u Beograd. Jer ću biti tamo sa ljudima iz naroda. Evo, na primjer, malo pre što sam naveo primjer ovog sela preko Onoge. To je selo kod Svrljiga, mislim, samo stari ljudi žive. Verujte mi, 3 dana dok smo tamo bili, ja sam se osjećao i bio sam, znam da sam sa ljudima koji te vole, koji su oko tebi, gde si okružen ljubavlju, a i vi njima pružite ljubav. A koliko, 7, 10 godina, koliko si u Beogradu radio? 7 godina. 7 godina, da. Ti nedostaje Beograd? Bi se vratio? Kad sam prošle godine došao iz Beograda, ja sam rekao, došao u Zaječar, onako, fino, mir, tišina, laganica, odem prepodne do grada, popijem kaficu, uveče odem do kuda, pešaka, sve. Bilo mi je fino, prijatno. Već sad, kako sam već godinu dana, tu mnogo mi nedostaje ona gužva, jer ja sam čovjek od akcije, volim da u toku dana uradim još nekoliko poslova. Jer ja sam znao u Beogradu da radim, uveče sam radio u Kudu, a preko dana sam morao da se ode do Saveza, morao da se ode do, ne znam, nekog kraja Beograda, da se trči za održ. Sad mi fali ta gužva. Fali mi. Kada sad recimo za nekih, 10, 20 godina, 30, gde bi voleo sebe da vidiš?
Daj Bože, gde bi volio sebe da vidim? Da vidiš sebe, u kom gradu, na kom radnom mestu? U kom gradu ne znam, a volio bi da radim ovo do kraja života. Verujte mi, kad bi se rodio, ovo nisam ja birao, ovo su mi odabrali drugi. Jel da? A sad kad bi morao da biram, ja bi odabrao ovo, a ovo, kažem, nisam ja birao. Drugi su mi odabrali. Jel se kaješ nečega? Ne kajem se. Mislite, što se tiče ovog posla? Generalno u životu, ali pre svega na ovaj posao. Na ovaj posao, da, kajem se, imam jednu grešku i jedan svoj, kako mogu da kažem, greh. I to baš se tiče ovog našeg kraja ovde. I to je apropo na onu priču što kažem, ne volim da budem u žiriju. Selo Brestovac. I bilo je međuokružno takmičenje sela i ja sam bio član žirija i tada se biralo najbolje, gde su iz svih ovih opština, evo to hoću da kažem javno, predstavnik sela iz Bora je bio Brestovac, iz Boljevac ne znam ko, iz Zaječa ne znam ko, i onda su oni na jednom takmičenju u Jabukovcu, selo Jabukovac, ja mislim da je Jabukovac, da, Jabukovac, selo Jabukovac, i sad od tih bira se najbolji pobednik koji će nas predstavljati na republičkom takmičenju, ne znam gde već u Srbiji. I biralo se po ključu. I sad nastupe sva sela i ja vidim da je Brestovac bio ubedljivo najbolji. Međutim, po ključu je morao da pobedi selo iz Zaječara. I sad mi, nas, petoro članova žirija, glasamo u nekoj zatvorenoj prostoriji tamo, zatvore nas ko porotu, i sad mi moramo da glasamo ko da pobedi. Međutim, ti si dobio direktivu da moraš da glasaš za selo iz Zaječara. Ja to neću nikad sebi da oprostim i ja kažem javno, ljudi, glasam, ali teška srca i žao mi je što mora da pobedi selo iz Zaječara, a najbolji je bio Brestovac. I to evo sad javno kažem, to mi je jedina mrlja u svom radu od kako radim. I imao sam posle toga, bilo mi je žao ljudi iz Brestovca, pričao sam, izvinio se, međutim, to kod ljudi tada nije vredelo. Nije nikako vredelo. Eto, to mi je jedan onako, što sebi ne mogu da, ali moralo se. Šta bi bio tvoj savet i nekako poruka kulturno-umetničkim društvima? Šta to znači biti najbolji? Najbolji. U igri. Ne mora svako da bude najbolji, mislim to najbolji ne, nego treba samo dobro čuvati i negovati i lepo prenositi, tačno prenositi ono što si naučio na neku mlađu generaciju, jer nikada se ne zna od te mlađe generacije će neko postati ovo što sam sada ja, a ono što je naučio od mene, dešava se nekad da neko dođe na seminar i onda nauči igru, ali ne nauči dobro, i onda ode prenese je u ansambl kako je on to nekako doživao i onda kaže, pa da, ja sam bio na seminaru kod Zorana, ja sam bio na seminaru kod Dese, te naše legende, i tako sam, ne, nije tačno. On je nije dobro naučio, ali je greško. I nije sramota pitati o ovom poslu. Ja sam, kad sam počinjao da radim, meni nije sramota bilo da u pola noći pozovem starije moje kolega od kojih sam učio da ih pitam, da li je ovo dobro. I evo ja dan danas mojim kolegama, svima ovima u ovom kraju, gde već u svako doba dana kada me pozovu, hoću da pomognem, da im kažem da je dobro, naravno nekad ja pogrešim, Bože moj, živi smo ljudi, mora da se greši. Savet je njihova da se edukuju. A sada toliko ima toga u Srbiji i raznih seminara i raznih tih udruženja. Mi smo čak osnovali udruženje koreografa u Beogradu, pa onda udruženje koreografa dečih, jer ne može koreograf da bude univerzalni i za dečji rad i za može, ali to je veoma teško. Znači da se edukuju i da ono što ne znaju da slobodno pitaju. Nije sramota ne znati, sramota je ne umeti. A ja sam taj koji uvek hoću da im pomogu i pomagao sam uvek. Srećan si čovek, pretpostavljam? Da, mislim srećan. Srećan, pa jesam, da, ne mogu da se požalim. Nadam se da ste vi srećni. Da, sreća je relativno. Da, danas srećan, sutra možda nesrećan, ali trudimo se. Naravno, da, ne žalim se, nisam ja ono čovjek koji, i kad mi je teško, ja želim da mi bude lepo. Posle snimanja ove emisije vraćaš se za Zaječar ili ne?
Ne, idem u Sumrakovac posljedno 2 nedelje, nisam bio dugo u selu, hoću malo da provedem 1-2 dana u selu, žao mi je što je ovako loše vreme, dobro gledalci to neće vidjeti naravno, ali hoću malo da šetam, ja volim strašno da šetam i možda čak i dok šetam ja razmišljam šta kako i čak tu i dobijam neku inspiraciju za neke koreografije koje, evo sad baš upravo treba da počnem da radim igre Bujanovčkog kraja, to je dole ova Kosovska Morava, kako već to zovemo, igre Bujanovca, pa eto to ću sad malo da razmišljam dok budem u selu. Pošto sam korake uradio, sad malo da razmišljam koreografiju, kako već. Puniš baterije tamo? Da, meni je to, tu se priroda, strašno volim prirodu i volim, strašno mi smeta zatvoren prostor. Evo ja sam na primjer i u Beogradu i u Zaječaru živeo u stanu, u gradu. Samo sam želeo da odem napolje, da izađem, strašno mi smeta, a selo mi pruža tu taj prostor. Odlično. Zorane, ja ne znam kako da ti se sve zahvalim zato što si nekako danas uspeo da dođeš iz Zaječara, da odvojiš vremena za nas, za ovu emisiju, što si eto nekako pristao, ti ne voliš kamere, to znam. I dugo smo tu ubeđivali. Dugo smo tu ubeđivali, ali hvala ti i želimo ti puno uspeha. Nekako neću te pitati za planove, jer... Planova uvek ima i hvala Bogu da ih ima i samo moram ja vas da prekinem da vam se zahvalim. Verujte mi, vi ste prva privatna televizija, koja moram tako da kažem, i da li mogu da to kažem, koja se zainteresovala za ovo što ja radim, to je što mi radimo. Jer mi ne radimo neki komercijalni posao i mi nismo interesantni mnogo raznim televizijama i kako već, hvala vam što barem na ovaj način možemo da malo propagiramo i da malo kažemo i da ukažemo ljudima na nešto i volio bih da uradimo, da ne uradi samo nego još sa nekim ili da nešto malo, da se vi malo pozabavite, znam da nije komercijalna emisija, kako već, ali da se vi kao mediji potrudite da edukujemo ljude i da ih vratimo gde nam je mesto. Bilo bi lepo i ja se nadam da ćemo u budućnosti imati uslova pa da odemo i na teren zajedno i da ne bih voljela da iskoristim ovu reč, ali moram nekako ne kopiju istočnjaka RTS, ali nešto slično pa da ovde nas upoznamo sa našima. Samo da vam kažem nešto, to je naša, to je odlična ideja, to bi bilo lepo da se uradi, što je nama RTS-u najviše krivo, što mi smo mnoge običaje zabeležili, ali politika takva da ne radimo sa selima Vlaškog življa, samo sa, a RTS-u je isto krivo, to jest urednici je krivo, što zna da mnoge običaje nismo zabeležili u ovim selima koja su prebogate. To biste možda mogli vi tako nešto i da barem nešto da zabeležite što je interesantno, karakteristično, to je bilo baš lepo. Poštuješ paganizam? Da. Jer su vlasti nekako vezani za paganizam. Naravno, pa i u srpskim običajima danas ima pagaštine, jer su jedne od drugih poprimili, zašto da ne. Strašno poštujem stare običaje i volim stare običaje. Hvala ti puno, šta da ti kažem, puno sreće i zaista, ono kad sam rekla 20, 30, pa možda i više, zašto da ne. Hvala i vama. Ne znam sad koliko je pametno da kažem sa rancem na leđima. Da, ide dalje. Dalje. Put naše Srbije, našeg kraja i zašto da ne put sveta, da tamo prenesemo, da ne dozvolimo da nas zapad ubije. Ne sme da nas ubije nikako, ja ću se barem truditi ja, što se mene tiče, pokušat ću sa mojim saradnicima i ljudima da hvala vama još jednom, hvala televiziji, hvala gledalcima i stvarno ovo je nešto što nisam doživao i drago mi je što ste ovoj temi posvetili vreme. Ovogodišnji i treći po redu sabor folklornih ansambala Srbije Zlatni opanak u našem gradu ugostit će još jedno zaista sjajno društvo, moramo da kažemo, a dokaz koliko i oni poštuju ovaj festival jeste njihova tačka pod nazivom Maslo Mela Dimitrija. To je naime nova tačka i oni će premijerno izvesti prvi put večeras na ovoj bini, dakle na ovom našem saboru. U pitanju je kulturno-umetničko društvo Srbija IMT iz Beograda. Njihov koreograf zove se Zoran Katić i još da spomenemo da direktor ovog ansambla i producent gospodin Petar Janić, inače naš Valjevac. Uživajte!